Pre svega, kratko objašnjenje o projektu. Projekat nosi naziv Super škole, odnosno Super Schools. To je novi projekat, regionalni projekat u kojem učestvuju sve zemlje Zapadnog Balkana. Znači, pored Srbije, Severna Makedonija, Albanija, Bosna i Hercegovina i Kosovo. Sam projekat u našoj zemlji i u drugim zemljama sprovodi regionalna kancelarija za saradnju mladih na Zapadnom Balkanu, a finansira Evropska unija, Evropska komisija i GIZ. Projekat je počeo ove školske godine i to je pilot projekat koji će trajati 3 godine i ima podršku našeg Ministarstva prosvete Republike Srbije. Mi imamo tu čast i zaista nam je jako drago što smo izabrani među stotinak projektnih ideja i škola koje su se prijavile i mi smo među 18 škola iz Srbije koje učestvuju u ovim studentskim, odnosno učeničkim razmenama. Projekat je počeo još decembra meseca, od onda traju pripreme, imali smo puno online sastanaka, detaljnije pisanje same agende, budžetiranje, zatim jedna obuka u Prištini, obuka koordinatora, da bismo mi mogli dalje da pripremimo naše učenike što se tiče ovih tema. A teme su stereotipi, predrasude, razbijanje stereotipa, ko sam ja, moj identitet, stavljen u jednom užem kontekstu, ali i širem regionalnom kontekstu, zatim konflikti, kako rešavati konflikte. Sam cilj projekta je pomirenje na Zapadnom Balkanu i pomirenje preko učenika i učeničkih razmena, zato što ćemo preko naših đaka pokušati da izgradimo bolji region i našu budućnost. E sad konkretno, kako teče ta realizacija projekta i kako ste vi kao škola uključeni u sve to? Pored ovih pripremnih radnji, gde su koordinatori, odnosno profesori bili uključeni, mi smo prošle nedelje imali razmenu, 10 naših učenika je išlo u Severnu Makedoniju, naša partnerska škola je Metodi Mitevski Brico iz grada Delčeva. Naš početak saradnje je bio izuzetan i mislim da je jako uspešan. Svaki dan je podeljen, da kažem, na dva dela. Prepodne su bile radionice u njihovoj školi na, kako ih mi zovemo, Rajko teme, ove teme koje sam malo pre spomenula. Deca su podeljena u grupe i u principu je neki radioničarski rad. Imali smo i eksperta i on je u stvari vodio te radionice, mi smo tu samo da pomažemo. Deca su se izuzetno dobro snašla. Toliko aktivnost ja nisam skoro videla. Toliko njih u stvari to interesovalo. Interesovalo ih da učestvuju, da pokažu šta znaju, ali na taj način smo mi nekako doprinjeli tome da oni u stvari prošire svoje vidike. I evo, posle 2-3 dana nakon završetka te razmene, ja mogu da kažem da vidim pozitivan pomak kod njih. Ne samo što se tiče ovih tema koje moramo da odradimo, nego što se tiče njihovog samopouzdanja, njihovog druženja. Malo pre smo čuli informaciju od njih da oni svaki dan imaju razgovor, odnosno da su u kontaktu sa vršnjacima iz Delčeva. Što je zaista, mislim da smo pogodili samu srž što se tiče ovog projekta. Drugi deo dana je uglavnom bio onako malo opušteniji. Imali smo neke izlete, imali smo posete, kulturološke posete, poseta crkvi, poseta džamiji, poseta arheološkom nalazištu i svim onim znamenitostima koje postoje u Delčevu i oko Delčeva, ali ponovo to nije bilo samo razgledanje i turistički obilazak, već i učenje. Imali smo i predavanja usput, znači i zabava i učenje po ceo dan.